jedan od najčešćih tih sitnih grehova, kome smo svi, ali svi skloni. Ogovaranje. Ogovaranje. A neko, šta pa, dobro, svaki čovjek ima pravo na svoje mišljenje. Tačno, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ali nema svako pravo na svoju istinu, istina je samo jedna, a u ogovaranju ima svega osim istine. Kaže sveti Jovan Lestvičnik, on je dao najsavršeniju definiciju ogovaranja. Niko u istoriji ljudske misli, ni od bogoslova, ni od psihologa, ni od sociologa, ni od filozofa, nije tako kristalno jasno izrazio zapravo šta je suština ogovaranja. Kaže, ogovaranje je plod mržnje. To je tanana, a krupna bolest, skrivena i podmukla pijavica koja siše i slabi krv ljubavi. Ogovaranje je licemerstvo u ljubavi, uzročnik oskvrnjenja i opterećenja savesti, uništenje čistote. I on onda odmah nastavlja i kaže dalje, stroge i brižljive sudije grehova bližnjih boluju od te strasti zato što nemaju savršenog i trajnog sećanja i brige o svojim sopstvenim gresima. E vidite, mi se danas nalazimo u jednoj posebnoj situaciji. Pre recimo 100 ili pre 50 godina čak, svako selo pa i varošica, gradovi su imali malo više tih grupa i grupica, imale bi svoje 4 vodeće torokuše u selu. Žene koje bi došavši u centar na pumpu, da napumpaju vodu, tamo gde u centru sela nekad bila pumpa ili na ćošak, i našle bi se te 4 alapače, i to je veoma prigotan izraz, izogovarale celo selo i pola sreza, rešile sve svetske probleme, usput napumpale vodu i rastale se do sutrašnjeg dana. Zahvaljujući takozvanim društvenim mrežama, danas je ceo svet preuzeo ulogu te 4 seoske torokuše. Naravno da mnogo toga ima korisnog što se može saznati preko društvenih mreža, ali nije li u osnovi onoga što se recimo nalazi samo na Facebooku zapravo jedna druga reč za ogovaranje? Malo umekšano, malo ulepšano, doterano, ali u suštini dogovaranje. Ko, s kim, gde, kada, zašto, jeste čuli, niste čuli, niste čuli? Ogovaranje. Tanana pijavica, kako kaže sveti Jovan Lestvičnik. I mi jednostavno ne vidimo koliko te mreže zaista postaju mreže u koje nas neko lovi. Ko? Sopstvena slabost, dragi moji. Sopstvena slabost. Kaže sveti Ava Dorotej, oci su odavno rekli, nema ničeg goreg od osuđivanja. I baš od onog navodno malog dolazi se do tako velikog zla. Jer zbog toga što se dozvoljava malo podozrenje na bližnjeg, zbog toga što se govori, ma šta je to ako ja čujem šta govori ovaj brat, ili šta ako ja dodam neku reč na sve to, šta je to ako pogledam šta radi onaj čovek tamo? E, vidite, zbog toga um počinje da zanemaruje svoje grehe i da se zanima gresima bližnjih. I onda od toga dolaze osuđivanja, ogovaranja, preziranja, i najzad se dolazi do toga da se padne baš u ono što se osuđuje. I sada bi neko slobodno smeo da pita, a dobro, u čemu je zapravo slabost osuđivanja? Koji je najveći problem? Najveći problem, dragi moji, je taj što osuđujući druge, mi sebi
prisvajamo mesto koje nam ne pripada, to je mesto sudije. Jer naravno, uvek kada govorimo o drugima, pa naravno da smo mi uvek bolji, pametniji, lepši, oni su gori, šta on zna? Mi uvek osuđujuće govorimo o drugima. Vidite, kod nas postoji jedna ipak neopravdana jednostranost. Mi kada govorimo o kritici, mi isključivo kritiku doživljavamo kao drvlje i kamenje protiv nekoga, zaboravljajući da kritika može i da bi trebalo zapravo da bude i iznošenje nekog pozitivnog, dobrog, lepog mišljenja o nekome ili nečemu. Međutim, kada neko nekoga kritikuje, to je već postalo, malte ne, jednako sa baca drvlje i kamenje. Osuđuje drugim rečima nekoga. I sad pazite, tu dolazimo do sljedeće stepenice. Vi možete da se ne slažete sa nečim što neko radi ili sa nečim što je neko rekao. Ali problem je u tome što mi uvek idemo, kako bi rekli stari Latini, ad hominem. Mi uvek udaramo na čoveka, zaboravljajući na kraju krajeva koji je bio povod svemu tome. Neko možda loše ili negativno ili pogrešno učinjeno delo ili baš ne u pravo vreme izgovorena ne dobra reč. I onda umjesto da napadamo to i da se borimo protiv toga što je taj neko uradio ili rekao, ne, mi osuđujemo odmah tu osobu. Zapravo, nemajući nikakvu predstavu o tome ko je i kakav je. Bogorodice, Djevo, raduj sja, blagodatna ja Marije, Gospod s tobojom. Blagoslovena ti žena i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila jesi duša.